Odbojkaši Partizana Kopteh zabeležili su pobedu u drugom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije na gostovanju u Staroj Pazovi. Crno-beli su nadigrali domaće Jedinstvo sa 0-3 po setovima 19-25, 15-25, 19-25. Veoma iskusna beogradska ekipa ni u jednom trenutku nije dala prednost Staropazovčanima koji priznaju da u ovom meču nisu pokazali svoj maksimum. Nismo ni mi očekivali da će biti ovako lako za njih. Prošle dve utakmice smo odigrali dosta bolje po meni i mislim da su nas oni danas nadigrali u svakom elementu, servis prijem pogotovo, bili su stabilniji u većini situacija i slabija partija od nas, stvarno treba da se fokusiramo, da podignemo igru na viši nivo. Moram da priznam da smo očekivali ipak onako veći otpor od strane ove ekipe ove Stare Pazove, ali eto, jednostavno, očigledno danas im nije bio dan, a i mi smo nekim elementima bili onako manje više solidni. Ekipa Jedinstva će, kako sezona bude odmicala, sigurno da nađe svoj neki ritam, zato što je stvarno, to je ekipa stvarno sačinjena od mnogo jako kvalitetnih igrača, tako da će sigurno oni pronaći neku svoju igru. Neizvesnost je bila prisutna samo na početku kada je Jedinstvo u prvom setu izjednačilo na 16-16. Meč posle toga je tekao tokom koji nije bio dobar po domaći tim, te Partizan lako stiže do pobede i rezultata od 0-3. U našoj sali dobiti nas ovako, mogu da kažem slobodno, lagano, da nismo uzeli nijedan set, da nismo blizu bili ni jednog seta, ni jedne promene dinamike u toku setova. Šta je uzrok? To ćemo morati da se pozabavimo od ponedeljka, s obzirom da smo odigrali dve dobre utakmice, pokazali sa Vojvodinom da na stranom terenu i u Požarevcu, što nama nije baš lagano, ali da ovako padnemo u našoj sali, da nas nadserviraju, što bi trebalo da bude obrnuto, tome ćemo morati da radimo. Sigurno je ovo jedan vruć parket u srpskoj odbojci. Mi smo došli onako spremni da se borimo. Ovo je za nas velika pobeda i mislim da će mnogi ekipe ovde imati problem. Ono što rezultat pokazuje 3-0, to možda izgleda kao lagano, ali to uopšte nije bilo lagano, jer na jednu ili dve lopte Jedinstvo može da se vrati i onda to može da krene u potpuno nekom pravcu koji nama ne odgovara. Uspeli smo da držimo fokus čitavu utakmicu. Jedinstvo će u narednom trećem kolu gostovati Vojvodini u Novom Sadu 18. oktobra.